Šta biste uradili kada bi se ispostavilo da je osoba koju ste pokušavali da zaboravite jedina koja vas je ikada zaista videla? Ova priča je dokaz da neke veze ne nestaju s vremenom, one samo čekaju, a ova priča pokazuje da čekanje zaista može biti vredno toga. Galerija se zatvara za 30 dana. To je prvo što Nora Calloway vidi kada stigne u čkvrtini jednog sivog utorka ujutru u Edinburgu u novembru 2019. Obaveštenje je zalepljeno sa unutrašnje strane staklenih vrata, pomalo nakrivo, otkucano fontom koji kao da se stidi onoga što saopštava. 30 dana. Posle 11 godina, 30 dana je sve što Đklelu dobije. Nora je glavni kustos. Takođe je, u ovom trenutku, jedina osoba u zgradi koja zna da je obaveštenje tamo. Odlepljuje ga sa stakla, presavija jednom i stavlja u džep kaputa. Treba joj 1 sat pre nego što ikome kaže. Samo 1 sat da tuguje tiho, onako kako radi sve. Đklelu nije samo galerija. Za Noru, to je jedino mesto na svetu koje nikada nije tražilo od nje da bude drugačija. Došla je ovamo sa 26 godina, nedavno razdvojena, profesionalno ponižena posle veoma javnog razlaza sa svojim bivšim mentorom u Londonu. Edinburg je delovao kao skrivanje. Đklelu je delovao kao disanje. Podigla je to mesto iz gotovo ničega, izložbu po izložbu, umetnika po umetnika, godinu po godinu. A sada je zgrada prodata investitoru za nekretnine, i 30 dana je sve što dobijaju. Sve što ona dobija. Stoji ispred velikog apstraktnog platna, onog finskog slikara za koje se 6 meseci borila da ga nabavi, kada čuje kako se ulazna vrata otvaraju. Pretpostavlja da je neko od njenog osoblja. Ne okreće se. Zatim čuje korake i nešto u njoj se sasvim umiri. Poznaje taj ritam. Neužurban. Pomalo neujednačen na levoj strani zbog stare povrede koju nikada nije kako treba objasnja. Okreće se. Daniel Vo stoji na ulazu u njenu galeriju, drži fasciklu za portfolio i izgleda tačno onako kako je izgledao pre 9 godina, osim sedih vlasi na slepočnicama i činjenice da je očigledno jednako iznenađen što vidi nju kao što je ona iznenađena što vidi njega. Na trenutak nijedno od njih ne progovara. Daniel je slikar. Tačnije, Daniel Vos je slikar koji je pre 9 godina trebalo da ima svoju prvu samostalnu izložbu u Čkvrtbi minus u i nestao je 2 nedelje pre otvaranja. Bez objašnjenja. Bez kontakta. Samo je otišao. Nora je morala da otkaže izložbu, vrati depozite, upravlja malom profesionalnom katastrofom i objašnjava svima da jednostavno ne zna gde je. Nikada nije ni saznala. Do sada. Sada stoji u njenoj galeriji sa portfolijom pod rukom i izrazom lica koji govori da je uvežbavao nešto na putu ovamo i već sve zaboravio. Nora izgovara njegovo ime. Ne toplo. On izgovara njeno. Kaže je da je zvao unapred. Ona mu kaže da je onaj s kim je razgovarao to nije pomenuo. Nastaje tišina u kojoj ima 9 godina. Pita je ima li nekoliko minuta. Skoro kaže ne. Kaže da. Sedaju u njenu malu kancelariju u zadnjem delu galerije, onu sa prozorom koji gleda na dvorište gde je neko zasadio lavandu koja cveta svakog leta, a da se o njoj niko ne stara. Nora primećuje kako Daniel baca pogled ka tom prozoru. Nekada je govorio da je lavanda najbolja stvar u Edinburgu, skoro je to zaboravila. Otvara portfolio. Ima nove radove. 30 dela, velikog formata, ulje na lanu. Izvanredna su. To odmah vidi, onako kako možete čuti glas i znati da je muzikalan pre nego što se i jedna jedina nota u potpunosti oblikuje. Radovi su drugačiji od onoga što je stvarao pre 9 godina. Tamniji. Unutrašnji. Kroz mnoga dela ponavlja se motiv, oblik koji ne može odmah da imenuje, nešto između vrata i prozora, uvek pomalo otvoreno, uvek sa svetlom sa druge strane. Kaže je da želi da izlaže u Čkvrtbi minus u čuje za zatvaranje. Želi da posljednja izložba bude njegova.
Nora ne reaguje onako kako bi reagovala pre 10 minuta, pre nego što ga je videla pre radova. Dugo gleda slike. Zatim mu kaže da će razmisliti. Ostavlja jej svoj broj. Odlazi. Ona sedi sama u kancelariji, gleda lavandu kroz prozor i osjeća nešto za šta nema čistu reč. Nije bes. Nije olakšanje. To je nešto što je 9 godina čekalo u jednoj sobi u njoj i upravo mu je rečeno da konačno može da izađe. Daje mu izložbu. Naravno da mu je daje. Ne zbog istorije. Zato što radovi to zaslužuju. To sebi jasno govori, više puta, tokom narednih nekoliko dana dok počinju zajedno da rade na planu postavke. Daniel je u galeriji svakog jutra. Tih je na onaj poseban način koji nije neprijatan, onako kako neki ljudi mogu da ćute, a da to ne deluje kao odsustvo. Pita je za mišljenje o redosledu dela. Sluša kada ona odgovara. Primećuje da uvek pije kafu iz zelene keramičke šolje i jednog popodneva se pojavljuje sa drugom zelenom šoljom iz keramičarske radnje niz ulicu, jer se njena prvobitna okrnjila, a ona je nije zamenila. Ne pravi ništa od tog gesta. To je ono što je pogađa. Ne gest. Činjenica da od njega nije napravio ništa. Počinje da dozvoljava sebi da ponovo bude radoznala u vezi s njim. A radoznalost je, za Noru Kalovej, opasna. Jer kada je radoznala u vezi s nekim, otvara vrata koja obično drži zatvorena. Počinje da postavlja pitanje. Kako je bio? Odakle su došli novi radovi? Kako je izgledalo tih 9 godina? Odgovara joj. Polako. Iskreno, ne izvodi odgovore. Njegova majka je pre 8 godina imala moždani udar. Vratio se u Cirih, gde je odrastao, da se brine o njoj. Skoro 2 godine nije slikao. Kada je ponovo počeo, radovi koji su izašli izgledali su ovako, kao sva ta poluotvorena vrata sa svetlom iza njih. Zastaje kada joj to govori i gleda u sliku ispred njih. Kaže da misli da je iznova i iznova slikao isti osjećaj, a da toga nije bio svestan. Osjećaj da ne znaš da li je neko još uvek tamo kada se konačno vratiš. Ne gledaj kada to kaže. Ne mora. Nora te noći odlazi kući i dugo sedi u kuhinji. Razmišlja o verziji sebe od pre 9 godina. Dovoljno mlado je da je napuštanje uništi. Previše ponosno je da to kaže. Tada je se Daniel sviđao žestinom koja ju je plašila. Kada je nestao, pretvorila je taj osjećaj u bes sa impresivnom efikasnošću i zakopala ga pod posao. Dobra je u tome. U pretvaranju osjećanja u produktivnost. To je njena najpouzdanija veština i takođe, svesna je, njen najpouzdaniji problem. Razmišlja o onome što je rekao. Osjećaj da ne znaš da li je neko još uvek tamo kada se konačno vratiš. Nije govorio samo o svojoj majci. Ona to zna. Takođe nije spremna da govori o tome. 2 nedelje nakon početka postavke, jedan od glavnih donatora galerije povlači podršku. To nije neočekivano s obzirom na zatvaranje, ali ubrzava finansijski problem koji je već bio neprijatan. Nora shvata da ne može da priušti izradu kataloga koji je obećala Danielu za izložbu. Pravog štampanog kataloga, onog koji prati umetnika u budućnost, koji stoji u drugim galerijama i bibliotekama i daje delu život izvan prostorije u kojoj visi. Kaže mu. Otvorena je u vezi s tim. Izvinjava se. On ćuti na trenutak. Zatim kaže da će ga sam finansirati. Ona mu kaže da to nije prihvatljivo. On joj kaže da radovi postoje zbog šansi koje su im ljudi dali. Kaže da katalog nije za izložbu. On je za posle. Želi da radovi imaju posle. I kaže to na način zbog kojeg se ona pita da li još uvek govori. O slikarstvu. Noć pre otvaranja, sami su u galeriji i rade poslednju proveru osvetljenja. Većina dela je okačena. Prostorija deluje drugačije kada je puna njegovih radova. Delo je naseljeno. Nora podešava ugao lampe iznad najveće slike, one na kojoj je motiv vrata najjasniji, kada Daniel izgovori njeno ime. Samo njeno ime. Okreće se.
Stoji veoma mirno i gleda je izrazom koji prepoznaje sa njegovih slika. Isti kvalitet kao kod tih poluotvorenih vrata. Nešto zadržano i nešto što istovremeno poseže napred. Kaže je da mu je žao. Kaže je da zna da kasni 9 godina i da je žao mala reč za veliku stvar. Kaže je da se plašio. Ne samo odlaska, nego onoga što je značilo to što je napustiti bašnju delovalo kao najteži deo odlaska. Ona ne kaže ništa odmah. Naučila je, za 11 godina kustoskog rada, da prvi odgovor na nešto istinito nikada ne treba požurivati. Zatim mu kaže da se i ona plašila. Da je njegov nestanak pretvorila u razlog da ostane zatvorena. Da je postala dobra u svom poslu delimično tako što je postala veoma loša u puštanju bilo koga blizu. Da lavanda u dvorištu cveta svake godine i da je ona gleda sa ovog istog kancelarijskog prozora i da je ponekad mislila na njega, a onda se naterala da prestane. On napravi jedan korak ka njoj. Ona ne ustukne. Otvaranje sledeće večeri je najposećeniji događaj koji je Čkleljo video za 5 godina. Radovi zaustavljaju ljude. Nora gleda kako se lica menjaju pred slikama. Poznaje taj osjećaj, to posebno zadovoljstvo kada pravi rad staviš pred prave oči. Ali večeras u tome ima još nečega. Nečeg ličnog. Na kraju večeri, nakon što je posljednji gost otišao, Daniel je nalazi u dvorištu. Lavanda je odavno završila sa cvetanjem za ovu sezonu, ali još uvijek se nešto od nje može osjetiti u hladnom vazduhu. Pita je da li zna šta će raditi nakon što se galerija zatvori. Kaže mu da joj je ponuđeno mesto u Amsterdamu. Veća institucija. Pravi profesionalni korak napred. Još ga nije prihvatila. Pita je zašto. Kaže da je čekala da vidi kako će se posljednjih 30 dana osjećati pre nego što odluči šta sledi. On ćuti na trenutak. Zatim joj kaže da njegov studio u Cirihu ima više prostora nego što koristi. Da je razmišljao da uradi nešto sa dodatnim sobama. Da Amsterdam nije daleko od Ciriha ako si spreman da vikendom budeš u vozu. Nekoliko sati. Ne pita je ništa direktno. Samo oblikuje moguću budućnost i ostavlja je tamo, otvorenu sa jedne strane, sa svetlom koje prolazi. Ona ga dugo gleda. Razmišlja o svim prilikama kada je izabrala sigurnost umjesto onoga što je zapravo želela. Razmišlja o 11 godina lavande i zelenih šolja i poluotvorenih vrata na slikama za koje nije znala da su o njoj. Kaže mu da misli da bi verovatno mogla da bude u vozu nekoliko sati vikendom. Ostaju u dvorištu još malo. Još se ne drže za ruke. Ali stoje dovoljno blizu da im se ramena dodiruju i nijedno od njih se ne pomera, a hladan edimburški vazduh miriše blago na nešto što je skoro procvetalo. Oklilu se zatvara posljednjeg dana novembra. Katalog ide u štampu nedelju dana kasnije. Na koricama, Norina kustoska beleška opisuje ponavljajući motiv vrata kao sliku izabranog povratka. Posebne hrabrosti koja je potrebna da se vratiš onome što si skoro dozvolio sebi da izgubiš. Piše je u jednom nacrtu. Ne menja ni jednu reč. U januaru prihvata mesto u Amsterdamu. U februaru Daniel ulazi u prvi voz.